Ok, ljudi, dobar dan, dobrodošli. Dobrodošli. Nismo se dugo vidjeli. Ajme, imam osjećaj kao da se nismo onak 100 godina vidjeli. Baš sam se danas razmišljala, onak si mislim, Isuse Kriste, nisam 100 godina na setu bila, šta će ovo biti? Ja sam prošli put je netko drugi sjedio u mojoj stolici, tako da sam nekako baš se čudno osjećam. Ne znam. Ali kao da se nismo vidjele 100 godina. Kao, vidjeli smo se i čule smo se, ali kao vječnost. Prošlo je. Baš je prošlo, da. Da, dosta je prošlo. Iako sam razmišljala kao da nismo se vidjele, a zapravo smo se vidjele. Išli smo na tomu. I stvarno, da, išli smo na koncert. Bravo, vidiš kako ti pamtiš. Ja sam zaboravila, da. A ja sam isto kao nismo se dugo vidjeli, i onda sam shvatila da zapravo jesmo, ali znaš šta, nismo bio je koncert i onda nismo valjda, više smo bili usmjerene na koncert nego jedna na drugu. Pa, ali znaš šta super mi je kad tak prođe vrijeme, ali zapravo ko da je stalo vrijeme i onda ti je kao nekako uzbuđeniji si za to sve. Kao uzbuđena sam, šta ću sad vidjeti Miru, sad ćemo pričati ovo. Unaprijed da se ispričam samo na svom glasu, zato što će vjerojatno to zvučat koma, ali samo da se zna da sam došla ovdje i bolesna to odraditi, tako da koliko mi je stalo do našeg razgovora. Da, dobro, ajde sad baš nemaš toliko srat. Žena je samo prehlađena. Boli u grlu. Dobrodošli ljudi još jednom u Talk 30 to Me. Drago nam je što ste s nama, drago nam je što ste nas podržali u prošloj epizodi i u pretprošloj i onoj prvoj i ne možemo vjerovati da smo toliko epizoda već snimile. I danas ćemo zapravo zatvoriti epizodu. Ovo je zapravo zadnja u ovoj sezoni. U ovoj godini. Pa dobro, ovo je sezona kao. Mi imamo prvu sezonu, čovječe. Ne znam kako ti brojiš te sezone. Kao po kalendarskoj godini. Pa da, po kalendarskoj, kužiš. Okay. Ali dobro, nismo baš krenuli od početka godine. A dobro nismo, ali... Pripreme su krenuli od početka godine. Ajde, mogu ti malo priznat to. Cijela godina sezona. Talk 30 to Me, full smo ponosni na ovaj cijeli projekt, tako da, ali dobro, nećemo duljit. Današnja tema... ništa. Da, ništa, ajmo dalje. Nećemo duljit. Danas sam ja odlučila nekak doći kao ajmo pričat, ajmo biti spontane. Kao imamo temu, ali ajmo biti spontane, jel da? Ma da. Treba neka tako. Ma da. Malo. Imaćemo svašta nešto, imaćemo igre, imaćemo svašta nešto. Dobro, jednu malu igricu ćemo imati. Ja sam se ubila od smišljanja za Hailey neka pitanja. Sad me full to zanima, ali dobro, pričekat ćemo dobro, to još. Vidjet ćemo šta će biti od toga. Mira, for real, kaj ima? Kaj ima? By the way, ja mrzim to pitanje, ali uvijek pitam ljude. Znam, da, kužiš šta da ti kažem. Sad, ili ću otići u full neke dubioze i pričati stvarno kaj ima, svaki dan šta mi se događa u životu, i ću ti reći kao pa evo ništa novo, općenito, i dalje sam na istom mjestu, u smislu životnom, ništa se nije previše promijenilo, bivam, družim se, radim, pjevam, bla i to. Kaj ima kod tebe? Pa niš zapravo. Kuži, a znaš zašto ne volim to pitanje kaj ima? Uvijek ga pitam, zato što ljudi imam osjećaj da očekuju kad pitaju te to pitanje, juicy odgovor. I onda gutaju te i kao, šta ćeš sad reći? Kao šta ćeš sad reći? Ali zapravo ne. Nek to je onako postalo kao, ima novoga. Ali znaš šta, od nekih ljudi osjećam nekad takav pritisak. Znaš, kad mi kažu, šta ima? I onda kao, baš to, kao da očekuju da ću im sad reći brda i doline. A od nekih ljudi stvarno znam ko me pita iskreno. Da, iskreno, i ko ne očekuje ništa, nego samo stvarno real stvar, kak si, šta je. Znaš ko zapravo očekuje to juicy pitanje? Ljudi koji te ne vide fakat brutalno 100 godina. Čekaj, sad to moram malo razmisliti. Znači, kad te ne vide 100 godina, kad se uopće ne druže s tobom, da, nego sretnu te na ulici, ne znam, neko iz srednje, neko svačano kaj ima... Aha, okej. Daj da načulim uši. Složila bi se. Jel da? To mi je jedna skupina, ali druga skupina su mi oni baš koji su, kako bi rekla, karakterno, ajmo to tako reći, osobe koje stalno nešto očekuju od drugih, znaš, da će se nešto jako veliko desiti, da ćeš sad, ne znam, da ću ja sutra naći posao, pa da ja sad to moram, reći nekome, ili nemam pojma šta, da sam, neke velike promjene u mom životu. Da, ali daj realno, mislim, kad nekog ne vidiš 100 godina, šta ćeš ga pitat? Šta ćeš ga prvo pitat? Pa mislim to.
Ali mislim. pazi, ima i one ekipe koje ti odgovaraju actually na to pitanje i ono udavite, a ti kao ono, kaj ima, kao sad će mi reći ono, ma ništa, vidimo se, znaš ono, a ti ono, aha, okej, joj, da, vidiš, život je težak, kao šta ćemo, ajme meni. A šta nije, ima ljudi koji te udave, dobro, fakat ali ja ima. mislim da tu, ja uvijek imam neke ono kao, sad ću ja objasniti. Meni nisu uvijek svi takvi i mislim da moraš biti jako, jako socijalno inteligentan da shvatiš s kojim ljudima tako možeš. Ja Da. s nekim ljudima koje ne vidim jako dugo i onda ih tako negdje sretnem i to znam kakvi su, znam da oni poznaju mene, znam da ja znam njih iz raznih situacija i kao znam koliko daleko i široko mogu odgovoriti na pitanje kaj ima. Ali stvarno, ako je neko ono sad randoma, ono, neću sigurno ići u upilavanje. Kao, ne znam, mislim da ta je jedna socijalna crta onako mora postojati. Kad bi to svi poštovali. A dobro, da, okej, pardon, tu sam se A udarila. kako ćeš zaustaviti nekoga? Ja to nikad ne znam. Ja onda trpim i gledam u njega i onak kao, aha, okej, ajme, šta ću sad reći? Jel da kažem kao ono, da ga potapšam po leđu, kao bit će sve dobro ili kao ono, ma zajebi sve, kao bit će to, okej, šta da kažem? nemam taktike zapravo. Ja sam obično ona, znaš šta ti je super? Evo. A ne, ja mislim da ti prekineš, ti kažeš ono, aha, Stvarno? dobro, da, ja full mislim. Ja sam ona koja je onako, okej, pričaj, samo pričaj, daj na moja ramena, sve, a ti ono... Ma daj. Da, ti si ona full realna, odmah ćeš srezat u startu i to. Pa mislim, pa ne znam šta bi rekla. Znam ja biti zapravo da i takva, ono u smislu da srežem. Ali u smislu, ono ako je stvarno netko, znaš, ono totalno sad nebitan i... Sad se osjećam malo ako moja šuput. Ne znam zašto. Ako je stvarno netko ono naš, kao šta si se sad ti mene uhvatio, kao ono, ali htjela sam ti reći, mislim da je dobra stvar neverbalno pokazat odlazak. Ma je, hoće li netko ne... U smislu da se mičeš i da se jednostavno okrećeš, da više ne gledaš u osobu i tako dalje. Ti misliš da to pali kod svih? Pa- Nema šanse. Pa, Nema šanse. Kao, a dobro, čujemo se, a on znaš, za tobom, ono, kao, pa, okej, pa daj. pa dobro, ali ko ti je to? Meni se to dogodilo možda 2 puta u A životu. dobro, ali ono. ima ljudi koji će tako, kužiš. Pa dobro, ima, to je ono 1% ljudi. to Mislim, je- a evo, šta ti stojiš i klimaš glavom? Da, I to je to. da, šuti mi kao... Pa trpi tako mi možeš 2 kao- sata stajati, ženo Pa, Božja. ja trpim, daj. I onda negdje zakasnim, što me najviše živcira kad ljudi kasne. Dobro, okej. Ne, današnja glavna tema, šta nas živcira na ovom svijetu? Dobro. To stvarno ima puno toga šta nas živcira. Da, ja sam se čak razmišljala da napravimo ovako cijeli popis i da ga ovako samo, znaš kao ono nekada u, ne znam kojem, 17. 16. stoljeću, znaš kad su one propise čitali, Da, znaš, da. samo ovako i poredam sve. A mislim da je to toliko individualno, ono, toliko toga te može živcirat. Ja opet mislim da nas sve iste stvari živciraju, samo neki to pokazuju više, neki manje. Ma kak te mogu iste stvari živcirat? Dobro, da čujem, ne šta moš. te živcira? Ne možeš ono... Jel te živcira kad neko kasni? Pa u principu ne. Naravno da ne. Naravno da ne. Žena je danas kasnila 20 minuta, kao Oprosti. pomalo. Ja sam imala doslovno pola sata za spremiti sve što sam nosila sa sobom, pojest, našminkat se, presvuć. Znači... Ne, super mi je bila njezina poruka, ja ju čekam ispred i ona meni kao, evo me, trčim, žurim, prođe 10 minuta, ja joj napišem pomalo, a svaki put kad napišem pomalo, odumre mi jedna stanica na mozga, jer ja čekam sljedećih pola sata. Ali kaj najbolje, ja uvijek imam pik na ljude oko sebe, ja sve čekam. Molim sve koji mene Znači, znaju da napišu koliko ja kasnim i kad kasnim i da li su oni uvijek sa mnom takvi kao Hailey da čekaju i da ja uvijek kasnim. Evo, to A zanima. few eternity later. Jer kužiš, ja za sebe imam osjećaj da ja nisam osoba koja kasni, koja voli kasnit. Nego kao da ti je to dođe ti spontano, kao ne razmišljaš. Nego jednostavno, kužiš, nekad su neke situacije, kužiš, danas je bila takva situacija da sam prije imala puno obaveza, i jednostavno nisam stigla stvari,
A opet s druge strane, ja sam svjesna da mi smo se dogovorimo u 2, da si ti 15 do 2 ispred mog stana, a ne u 2. Kužiš, a nisi vidjela sebe. Šta ja? Da si došla 15 do 2, a ne u 2. Ti si meni rekla oko 2. Za Tako mene, je. ljudi moji, oko 2 znači 15 do 2, 10 do 2, 5 do 2, 2, a ne 2 i 15. Meni to znači 2 i 5, 2 i 10, 2 i 15. Znači, sad ćemo se pošorat. Meni je to sve oko 2. Ali dobro, znaš šta, okej, nekoga možeš živcirati što ja full uvijek uranim. Pa eto Znači, ti, ali ne samo ovo danas, nego općenito ja volim doći ranije jer ne volim kasnit. Pa kao nikad ne znam s prometom i s tim stvarima dođem ranije. I kao, nisam ja ne tjeram ja ljude sad da moraju doći, kužiš, 15 do 2 dolje, recimo, ako se dogovorimo. Osim mene. Osim Mire. Ne, ali neko može reći, gledaj, živcira me što ti dođeš ranije, i sad, imam problem, jer imam feeling da me, stresiraš, jer kao čekaš me dolje i radiš pressing na mene. Kužiš, Da. To sam baš htjela reći, da kužiš, ok, većina ljudi zapravo se uvijek žalimo na to kašnjenje. Ali realno šta je s onim ljudima, a znam da postoje, kao ti, koji dođu uvijek ranije. Ne. I onda se ja osjećam ko govno svaki put, jer kao, ok, s tobom mi nije tako jer imam osjećaj da nisi ljuta, nego kao da ti nije sad znaš da ćeš pričekat 5 minuta i kao ok ti je. Ali ima ljudi koji su znaš, našpanani, koji pa radiš mi stres, u čem je problem? Znaš kad sam ja ljuta, imam jednu frendicu koja voli kasnit, uvijek je voljela kasnit. Znači mi se dogovorimo u 1, ona dođe u 1:30. Znači doslovno po hladnoći na trgu ju čekaš. Di si u tramvaju sam, tu sam, na ovoj stanici, na onoj stanici i onda izađe van, a ja već kužiš, pol sata te čekam, jer znam da si spremala pol sata duže. I onda hoda onako. Lagano. Da, i ja ju gledam i kao u daljini mi izgleda, znaš, i u daljini i ta daljina nikako da se približi. Ja si mislim, kasniš i još hodaš s noge na nogu, kak? Evo, na to podivljam, recimo. Ali, evo, sad A svi su moji takvi. Dobro, ti nisi, ali svi oko mene takvi. Ali čekaj malo, kako mogu biti svi oko tebe takvi? Mislim, ok, možda jesu, ne mogu reći, ali u naša kako se to kaže, dinamika odnosa je takva da si ti uvijek prva negdje. Kužiš? Ne možeš onda računat, mi smo se dogovorili u 2, ali ja sam došla 10 do 2 i onda sam čekala 10 minuta. A kužiš, a budimo realni, ne možeš. Kao, naravno da ako ti dođeš 15 minuta prije, a dogovorili ste se 15 minuta nakon, da on ne kasni, nego si ti došla prije. Dobro, da, okej. Okej, kao, it makes sense. Kao, jednostavno, tvoje vrijeme je drugačije percipiram drugačije vrijeme od drugih. Mislim, ja sam isto tako, ja ne voli. A niš ljudi kasnite onda i dalje. Šta da vam kažem? Kasnite, ne morate žuriti, ja ću i dalje ranije vjerojatno dolaziti. Ali znaš šta je najbolje? Meni je to sad prešlo tako u neku naviku. Ja čak niti ne računam doći ranije, nego jednostavno Da, kužim, takav si tip. Takav sam tip. Imam i ja isto frendicu, moja, isto, bolje da mi na vrijeme, i ranije 10 minuta i čekamo i nemam pojma šta, nego da kasnimo. Znate koliko sam u kurcu, kad svi oko mene kasne i paketi kasne koji trebaju to, znači kod mene doslovno sve. Dobro, paketi su standardi. To ako ne kasni, znači da nešto nije u redu. Imala sam sad situaciju, naručila sam si nešto iz jednog dućana i sad kao online kupnja i trebalo je doći kao da podignem u poslovnicu. I naravno da sam došla u poslovnicu pitat o čem se radi, zašto kasni, da mi neko objasni, jer to je sve već plaćeno. Naravno, niko ništa ne zna i naravno sve prodavačice su nadrkane i niko ti ne da informaciju. Znači, to je još jedna stvar koja me užasno iritira. Znači, živcira me to. Ako sam došla ljubazno po neku informaciju, kao ok, znači kaži mi, ne znam ja, možda zna kolegica, možda zna netko, daj se, znači to mi se desilo prije 2 tjedna. Ja sam se posvađala s tom prodavačicom, doslovno, mislim, možda sad ovo to ružno zvuči, ali jednostavno znaš, dođeš ljubazan, pitat za informaciju i neko ti ne da tu informaciju, nego prvo te odmjeri,
Znaš, onako od glave do pete. I onda kao imate to tu na aplikaciji. Znači, doslovno je bio moment gdje je mene sestra onako vukla kao Seka, please, nemoj se svađati. A meni ovako doslovno para na ušima. Kak ljudi? Zašto? Da, a ne znam, uvijek su te uvijek su svi nadrkani u tim trgovinama ili na šalterima, to je klasična stvar. I svi ti ljudi zapravo koji rade s ljudima, trebalo bi biti totalno obrnuto. Znači, ako radiš s ljudima, trebalo bi biti neko ko si onako staložen, koji može dati informacije, koji ovo... A znam, svi znamo zašto. Rad s ljudima je full težak, meni je to jasno. Apsolutno. Ali znaš što, našla sam se u situacijama gdje ja stalno opravdavam ljude za te postupke. Znači, ja razumijem da ti možda loš dan, da možda ne znam... prije mene možda došao neko ko se na tebe izdero ili nemam pojma, nešto. Nešto ti i onda sam odlučila u tom trenu kužiš precrtati to i reći čekaj, dosta je. Znači čemu, zašto da ja stalno nekoga opravdavam? Pogotovo kad neko pristupi tebi ljubazno, pa šta ti nije lijepo, bez obzira kakav god da ti je dan, da ti neka ljubazna osoba sa osmijehom, a znaš mene da sam ja stalno hi hi ha ha. Da. Jer pokušavam se ponašati prema drugima na način kako želim da se drugi ponašaju prema meni. I onda očekujem kao pa kao valjda će biti drago da neko ljubazan došao pred nju i da ju pita nešto. Što ti nije drago da iscrpiš tu neku dobru energiju, nego rokaš negativu cijelo vrijeme. Mislim da te ljudi ni ne vide u tom trenu. Kako bi rekla, naš? Totalno su... može neko drugi izbacio iz takta, ona je van takta i nije ona uopće vidjela ni da si ti smiješ, ni da si dobre volje. Meni je to grozno. Mene što me živcira kod ljudi, to se može recimo navezati na te situacije, kad su emotivno manipulativni, znaš. Nešto kažeš i onda kao, pa dobro, kako vi želite. Znaš, evo tebi sad moja krivnja na tebi. Znači, to ne mogu... To me toliko izbaci iz takta, najradije bi pljusnula te ljude. A, znaš, svjestan si i vidiš šta rade, ali ne možeš ti sad doći i reći, oprostite, zašto ste vi emocionalno manipulativni? Kužiš, ne možeš reći, ispadneš debil, ispadneš koji je sad tebi klinac, a zapravo znaš točno šta rade. Znači ne mogu, od svih, počevši od prijatelja, okoline, pa na kraju i ljudi u trgovini. A znaš što sam primijetila, u zadnje vrijeme su fullu ljudi svi bezobrazni svugdje. Znači ti god se okreneš, ne znam da li je to sad trenutno situacija oko mene, pa generaliziram zato, ali imala sam par situacija di fakat i preko korisničkih službi i uživo sa prodavačima, sa chat GPT-em, kužiš, imam osjećaj da se svađam cijelo vrijeme. Chat GPT je genijalan, ljudi. Genijalan. Dobro, on je pristojan, kao genijalan. Molim. Znači, ja sam to otkrila tek sad. Ja ne znam di sam ja prije živjela. Znači, genijalno. Znači, radila sam nešto za životopis, za poslove, vrh. A nije. Mislim, je dobra stvar, ali zašto postalo je to, prešlo to u naviku, pogotovo velikim korporacijama. Rokaju ti one automatske odgovore. Pa onda imaš, recimo, na aplikacijama, dopisuješ se s njima kao taj robot ti doslovno daje informacije. Mislim da to nije. Imaš osjećaj da razgovaraš sa zidom. Ma, ja sam baš mislila chat GPT u smislu kad meni nešto treba. Ma to je okej. Malo neki podsjetnik, nešto. Da, kako, šta znači ovo, kako napraviti ovo i ovo, kako sročiti ovo i ovo. Kao, fakat je dobra stvar jer ti kaže na lijepi način ispadneš 10 puta pametniji. Dobro, to je. Kužiš, kao, stvarno ti može pomoći. Ali ove situacije gdje se ti dopisuješ s njima da dobiš neku informaciju, je feeling da ovako sa zidom pričam, kužiš. Dobro, da. I nema, ali to svi kužiš sad potenciraju. Jednostavno ti niti ne možeš dobiti kvalitetnu informaciju danas. Naravno da te to izbaci iz takta. Je, istina. Baš sam se zalaufala s ovim šta me živcira. Ful me živcira. Idemo odmah ćemo sad to sve dobro, ja sam, ti si baš krenula HC. Da, u smislu na ljude. Ja sam baš išla možda u nekom širem smislu i baš sam malo razmišljala šta me to toliko živcira. Da čujem. Živcira me država. Naša država. Sad ćemo politički... A mislim, znaš šta, živcira me i tužna sam. Fakat ja sam uvijek bila ona osoba koja je govorila ja neću ići van, ja ne želim ići van, meni je lijepo ovdje, meni je lijepo u Hrvatskoj, mogu, imam prilike, bla, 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 ali kako se stvari trenutno odvijaju,
ja sam stvarno počela razmišljati, pa stvarno možda je bolje otići van. Ne, ja sad, što se tiče vrlo širokog spektra stvari. Mislim da to jako puno ljudi sad razmišlja, pogotovo... Nije čak više sad stvarni, kao idem radit van. Nije mi čak ni to stvar, nego mi je stvar... Kao da te guši nešto političkog ovdje. Stava, života... standarda. Ja ne želim da ja živim sa debilima oko sebe, a onda na kraju ni moja djeca. Znači, grozno. Znači, stanje nam je odvratno u državi. Ja nikad nisam, znači u 20-ima kad sam bila, uvijek sam pratila tu politiku i nekad sam se htjela i baviti politikom, ali sam skužila da je to zlo teško i jednostavno sam se maknula od toga i od diplomacije, od svega, što je tužno jer zapravo politika je jedan jako lijep posao kad ona može biti. Skužila sam da jednostavno... Što sam ja sad htjela reći s tim? Ne znam. Otišla sam malo u krivu. Dobro, uglavnom. Ti si krenula. Ja sam krenula i sad sam stala i ne znam di sam. Ne, mislim, gle, kad nam je vrh takav kakav je, mislim da nam onda ne može niti život biti bolji. Naravno, riba smrdi od glave i to je to. Ali jednostavno, očito smo mi toliko glupi da ne radimo nikakve promjene i to je to. Ja priznajem, mi smo narod kruha i igara, nama daš svakome 50 kuna i svi glasaju za HDZ i niko nema kritičko mišljenje 0 bodova. Ajde, mi još mladi se tu nekako borimo, fakat mislim da ima dobrih mozgova mladih koji možda rade neke dobre stvari, ali znači užasno sam ljuta na sve drugo, na te gluposti s plaćama, na zdravstvo, da ne kažem. Znači, zašto je problem? Zato što smo sad u tim godinama, razumiješ? Te godine, to sam počela pričati, znači u 20-ima nikad nisam razmišljala unaprijed šta će biti, jer imam full vremena za sve, stigne se sve pomalo, kao A sad kako sam ugazila u te 30 imam osjećaj da što smo već i pričale, da jednostavno stojiš na mjestu sa svim i ništa se ne pomiče oko tebe. I kao da te na jednom sve guši, od politike, od prijatelja, od obitelji, od ovoga. Ti sam sebe gušiš jer ne postižeš neke stvari koje želiš postići. I mislim da je to generalni problem svih nas mlađih još uvijek, koliko god mi pričamo da su 30 da smo starci, ali jesmo realno za neke stvari da postignemo. Ali ono što je mene počelo mučiti, kao šta će biti, i živcirat na kraju krajeva, šta će biti kad mi budemo stariji? Kako ćemo mi preživjeti? Danas, sutra. Znači ja gledam, i ti svoje roditelje i ja moje roditelje koji sad rade, kako će oni penzije imati? Oni će još imati relativno ali naspram nas. Znači, mi nećemo imati penziju. Da. Mislim, neki dan pričam s Surom i isto mišljenje smo imale. Ona kaže, ja sam krenula razmišljati, ja sad radim tu ko konj, dajem državi dio svojih novaca, da bi ja za, 30-40 godina ne imala penziju, jer će mi neko uzeti. Ona kaže, ja sam sebi rekla, sad ću šta više fušarit na ovom poslu. Ima pravo. Ja dajem ti za nešto, prvo kradeš me, drugo neću imati budućnosti od toga. Nego ću, ljudi sad ne znam kolike penzije imaju, 300 eura, 400. To žalosno. Sramota. Žalosno. Pa dođe mi da majke mi, ne smijem izgovoriti šta mi dođe. Jer će me zatvoriti policija. Šta mi dođe? Doktor ti to mi iz Remetinca. Znači, sad me okrenulo. Znaš šta ti mene najviše živcira? Kad dolazi neki dužnosnik jebeni, negdje. Pa onda cijelo selo se sjati, pa ajde sad vi stojite ovdje. Sad ćemo mi biti super sretni, happy, da. Ajde za njega folklor, ajde za njega večer, ajde za njega... Na šta bi mu dala? Pljunula bi mu u kavu. U kavu bi mu pljunula. Okay, ljudi... Ne bi se... Znači, živcira me to. Iduća epizoda live iz Remetinca. Ne mogu. Ja sam vaga po horoskopu. Meni je nepravda. Kad je nešto nepravedno... Ali mene to isto. Znači, ja bi te ubila. Ja bi te ubila. Ali to je, pazi, to je ono što sam htjela reći. Ta nepravda prelazi i na ljude da se ponašaju prema drugima na isti način.
Znači da te Evo rade ja. glupim. Ne. Te ubijem. Ne, da te rade glupima kad pogriješe, razumiješ? Rade te glupima, ne daju ti za pravo neke stvari, ne komuniciraju na nekim normalnim načinom, nego sve ono kao, ne, to je tako kako mi kažemo. To je žalosno i to je postalo ono, di se ti kao mali građanin niti ne možeš požaliti na nešto, nemaš kome i ti zapravo nemaš spas. Nema- Možeš sam plakat. Ništa Doslovno drugo. nema srama. Ne postoji sram. Znači, sram je odumro u državi Hrvatskoj. da. Znači, za političare sram odumro. Da. Sad sam gledala neka videa koje je ova Kekin sasipa u facu Plenkoviću. Fala Kurcu više da se neko sjetio mu sasu. Vjerojatno bi ja isto tako došla i rekla mi, znaš šta, odi tamo gdje ti je mjesto. Ali žena je on the point. Žena mu govori ono što se događa u Hrvatskoj državi. A on ima onu glupu facu kao, ja sam si jako bitan, šta ti meni imaš govoriti, ja sam si premijer. Pa zabi si tu funkciju u guzicu, jebote. We ono. going political today. Pa mislim, a užasno me to živcira. Mislim, Je. kužiš, na razini svega, jer ako smrdi gore, smrdi svugdje. Da. Ja dođem na šalter i na šalteru smrdi. Mislim, ne kužiš, sad je ovo preneseno, ali je ista stvar. Istina. Di god dođeš, koja god vrata otvoriš, hoćeš zdravstvo, hoćeš birokraciju, hoćeš neki kurac, administraciju, šta god, di god vrata otvoriš, svugdje je sranje. Svugdje je strani, ali svi su nervozni, živčani, ne da im se Evo, kao ja. živjeti. Ne, dobro, ovo je sad. Ali tipa kad dođeš u bolnicu, svi živčani, znači doslovno. Ma, ja bi isto jebeno bila živčana da radim za 900 eura. I Ma, da moram dobro, tamo to je biti okej. 24 sata. istina. Mislim, mi se sad čudimo, zdravstvo, odlaze nam doktori, iće si u penziju za, Mir za predsjednicu. za 20 godina, svi su stari. Pa plati jebene ljude, jebote, pa ti neće otići, o čem pričamo? Da, okej, ali i karakter ljudi je drugačiji danas. Ja mislim da je to isto puno i do karaktera. Znaš, ima Kako onih misliš? dobrih ljudi koji ti se hoće posvetiti pa u zdravstvu općenito. Aha, Znaš, kao da, kao da. i doktori i sestre i svi ko rade, koji će ti se posvetiti, a imaš ono ekipu kod koje dođeš ono u ambulantu, čovječe, ne smiješ ih ništa pitati jer kao, meni danas nije dobar dan, Je, da. ali ti si ne možeš dozvoliti u bolnici da ti danas nije dobar dan. A Realno. dobro, kužim, mislim, to mi je baš onako, ja mogu shvatiti A da je... nije sve u novcima. Nije sve ma u dobro, novcima nije, u tim nije, poslovima. nije. Znaš, danas smo došli do toga da ti actually rijetko ko naletiš na nekoga ko ti želi pomoć. Ako pričamo Ali o opet, svima. znaš šta ja mislim? Ja mislim da nekad i oni imaju vezane ruke zbog jednostavno organizacije i sustava kako funkcionira sustav. Znači, sustav ne funkcionira. Znači, on ti nekad... Evo, ja si mislim, ok, sad da sam ja kod svoje doktorice opće prakse, sjedim u ambulanti i da meni pozli i ja se srušim. Ma neće ti niko. Ne, slušaj. Ja mislim, neka me neko ispravi ko je medicinar, da moja doktorica meni ne smije pomoć, nego mora zvat hitnu. Dobro, to ne znam. Jer, kužiš, znači, razumiješ da sustav je užasno glup. Ok, ne znam da li je ovo istina, ali ovo je moja ideja tog sustava. Moja ideja koja je na svim razinama loša, ako je takva. I onda naravno da kad ti negdje dođeš i kažeš gledajte meni je loše, naravno da ti ona ne može ništa jer ti nemaš dobru uputnicu, poslala te na krivo mjesto, na krivoj si hitnoj, pa te on šalje na ovdje, pa te on šalje ovdje, pa ne, krivo vam piše, ajme ne C7 nego B2, Kuš. Ali imaš opet situacija gdje će se čovjek srušiti i doktor će te samo preskočiti. Znači, doslovno imaš takve Dobro, situacije. da, to je istina. Hitne su na večer prepune, ti čekaš po 3 sata da se doktor probudi. O čemu fucking pričamo? A kad Da nema? se doktor Ma šta ima on spavati ako radi na hitnoj? Kažem, nema doktora. Radi taj jedan. Nema veze, ali Kužiš. taj koji je nema šta spavat. Ako ti je došao neki hitni pacijent, znači digni se. Digni se. Ok, mi smo baš krenuli u političke teme. Ja sam mislila da će ovo biti blago. Ivan klima glavom. Ali mislim, razumijem te, ali to je stvarno na osobnoj razini ovo što ti govoriš, kužiš. Meni nije problem što on spava. Spavaj ti, prijatelju. Ali ja i njega razumijem. Nije problem. Ne, ja ga ne razumijem. Znači, starimo je došao si tu raditi. Znači, nema spavanja, na hitnoj si. Di Ja ljudi bi ko na ti traci. radila za 1000 eura, 24 sata Pa ne bi smjene radila, ali šta ćeš onda pustiti ljude da umru? Vani Pa u dobro, ali hitnoj? gle, zdravstvo je jako specifično. Zato što, a gledaj, bilo kojem, to je ono što smo pričali u onom jednoj epizodi,
šta će se dogoditi ako nešto, ne znam, pođe po krivu i blao, hoće li neko umrijeti. U zdravstvu stvarno hoće. I to je teško pitanje. Sad, treba li on spavati, ne treba li on spavati, naravno da mora pomoći i tako dalje. Ne treba spavati. Ali kao, kužiš, i on isto ima neke svoje granice, razumiješ, preko kojih ne može. Pa ne može čovjek raditi 72 sata. Ali kako možeš ne pomoć nekome jer se tebi spava? Znači, kako možeš? Znači, a nije stvar da se njemu spava. Ne mogu. Evo, samo ne mogu. Ne, pa reci slobodno. Ne, ja nisam za to. Mislim da gledaš jako na osobnoj razini. Kužiš, nije stvar da se njemu... I vatrogasci isto spavaju. Ali kad se oglasi sirena, skačeš i ideš. Da, ali ovaj nikad se ne oglasi. Ali kako ti znaš da on nije skočio i došao? Šta si ti išla tamo? Znam kad čekam. Pa dobro, ali... Čekam po 3 sata. Pa možda doktor ti ne spava. čekaš njega. Pa čekam kad mi kaže sestra doktor spava. To mi ti se kaže, doktor spava. Masu puta mi se to desilo. Doktor spava. Masu puta. Doktor spava i sestra se ne usudi ići njega probuditi. Kako možeš spavat? Ok, možeš spavaj. Ali kad ti dođe hitni slučaj, znači, nema tu ono, sad se meni spava, ja još moram 5 minuta do alarma, pa sad ćemo to, znači, ne ide to tako, starimo. Znači, za kakvu god da plaću radiš, ako radiš, onda radi kako spada. Ja znam da je teško raditi, svi radimo za male plaće, a starimo radi posao kako spada, pogotovo taj. Ja ne bi recimo to mogla. Imaš nekoga na duši cijelo vrijeme, kužiš. Da, ne bi ni ja isto nikad mogla raditi u zdravstvu. To mi je baš... Zeznuto je to. I previše sam empatična. Ja sam i ovako previše postresona, kamoli još da... Ja sam mislila da ćemo mi o prometu pričati. Šta nas živcira u prometu? Ja sam si tu zapisala sve šta me živcira. Ono, Mira krenula u zdravstvo, u politiku, ali Plenković, Kekin, Milanović. Fakat, jebote, sa 30 godina... Malo sam se kao, ček, nisam ovo pripremila. Šta pa jebote, to me živcira sa 30 godina. Šta da nisam pripremila? I taj promet isto me živcira. Jebote, u Zagrebu se ne možeš mrdnut. Ne. U bilo koje doba dana. Ne. Pa šta je to? Ali da šta najgore? Koji je to vrag? Niko nikoga ne pušta nigdje. Znači, ljudi moji, niko nikoga ne pušta. Ne pale svjetla, ljudi. Ok, da, ja nemam auto, pa nisam u prometu kao vozač, pa ne mogu ti reći. Ne, ja sam u prometu kao pješak. Znači, ja sam situacija, kako radim na radiju, jednu subotu sam radila gdje je bila ono magluština teška. Meni se javila hrpetina ljudi kao sa vapajem, ono doslovno. Mi vozimo, molim vas, recite ljudima da upale svjetlo, da upale maglenke, znači niko... To sam čula isto na radiju. Kak ne pališ svjetla? Znači, kad ti nije ono... Šta se zalomilo? Ma šta se zalomilo svima? Ne plaćaš tu struju na autu, upali ta svjetla da se vidiš ispred, nazad. Pa ne, ali pa šta nije? Kako možeš voziti da ti ne vidiš ispred? Znači, kao ne znam. Fakat ne znam. Ne znam, mene živcira pa... kažem, nisam u prometu ko vozač, kužiš, pa ne znam sad te neke... Vidim samo da se ljudi voze ko kreteni, to vidim, ali mene su više ove gužve koje su ono nesnosne. Hoćeš u 8 ujutro, hoćeš u podne, hoćeš u 1, hoćeš u 3, mene kad vidiš kad je tako, mislim, možda je to krivo isto. Ja popalim sve ko božićno drvce. Sve nek svijetli. Samo da se vidi. Kužiš. Kao ne znam ni šta sam upalila, samo da vidim. To je to. Dobro, šta te još živcira onda osim prometa? Čekaj da si vidim tu sad, malo si me s ovom politikom kužiš, ono, full si me. Zapravo sam sve rekla. Šta ću sad lagat, šta me živcira? A baš smo going political, trebala si mi reći malo da se pripremim. A dobro, ajde, Bože moj. Ništa, onda ćemo mi malo, jel imaš još ti šta da te živcira ovako? Mislim, kao, mi smo sad to kao full onako preletile, jer kažem, baš sam onako situaciju imala gdje sam po ovaj zadnji mjesec fakat ono, Isuse živcira me ovo, Isuse živcira me ono, Isuse živcira me ovaj, onaj, znači doslovno sve. Čovjek ide prema meni, živciraš me. Znači ne ide prema meni, skreni. Ja bi se zapitala na to mjesto. Da, ne znam šta se dešava. Kao rekla mi, pitala me mama, jesi trudna, kao PMS i to ne. Ništa, onda da mi razbijemo malo tu going political stuff i to. Mi smo pripremili jednu igru danas. Never have I ever. Ili ti, kako bi na našem... Jesam i nikad nisam. Ne, nikad nisam. Kao nikad nisam, da, možemo i tako. Nikad nisam.
Uglavnom, ja imam tu jako spicy pitanja za Miru. Sam si pripremila. Da, ja sam čula da su to neka full dobra pitanja. Ja baš nemam dobra pitanja. Jer ne znam. Nije dobro. Nisam, Ali, kako ono, svaki, ne postoji glupo pitanje, postoji samo glupi odgovor. Ne, ali što je najbolje, i jedna i druga ćemo odgovarati na pitanja, ali onako full iskreno. Nemoj da lažeš nešto. Nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš, jer nećemo dobro da prođemo. A ne znam šta bi mogla lagati. Samo nećemo u detalje ako bude nešto kapljivo. Ne moram objašnjavati. Ja kao nisam dugo igrala ni jednu društvenu mrežu. Trebali smo cugati zove. Da, fakat jesmo. Ivane, ti pi. A evo, ti svaki zalogaj. Onda kao. Da, nisam dugo igrala. Kako se s tim igrama inače društvenim? Nisam hrpu igrala. Volim igrat. Volim se igrat. To mi je fora. Ali nisam jako dugo ništa. Ja nemam ekipu za to. Kod mene jako rijetko. Toliko puta sam se sjetila, ajme sad ću pozvati ljude pa ćemo nešto igrati i nikad se to ne dogodi. Da. Tako da... A bude baš fora. Možda bi trebala. A ovo je onak, ajme meni, prvi put ćemo for real onak to ići. Kao, ko će prvi? Aj ti prvi. Ja. Aj ti probi led. Pa ti da imaš dobra pitanja i previše pitanja. Ja tu jadnica. Ali kao, jel moramo po redu? Kao, jel moramo? Ne moramo, ja ću ovako. Pa ja ću po redu. Mislim, aj ti po redu. Ću se ako... Aj ti prvo. Ja, da, aj ti prvo. Majke ti mile. Ok. Hailey. Da. Ajme, ovo treba drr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 
Što znači fačkala se? Oprosti, molite, kakvi su to izrazi? Fačkala U se. smislu zavodila, ne znam kako se to kaže. Onako kad mutila. Aha, onako, mutila. Jesam. Poznato, samo nemoj pitat s kim, molim te. Ja mislim da ja nisam. A ima tamo u pozadini. Slatko. Slobodno se ubaci na mikrofon. Jesi Meni je li ili zabranilo da nisi? pitam ko tebi nije. Ja nisam u podcastu. Dobro, čekaj sad ja. Čekaj, ovo probijamo led, kužiš. Ja sam probila, oprosti. A mislim da će nas ljudi malo više upoznat kroz ovo pitanje. Da, mislim da da. Ovo je full spicy. Ah. Nikad nisam imala seks iz osvete. A jebote, ja sam mislila da stvarno ne idemo, baš sad Mi to smo sa going toliko political. daleko. Iz Ali- osvete? Da. Šta ti misliš da ja vodim neki ultra cool ljubavni život? Šta ko je ovo? Oprosti, molim te. Možda ja odgovorim prvo. Ne, mislim da nisam. Ja jesam. A tu ti kad misliš kao prekineš s nekim, sad ću ja njemu pokazat, sad će on ko da on zna da si ti s nekim. Ne. Nikad nisi. Pa šta? Lažeš. Šta je s tobom? Ti misliš da ja sam ima neki super... rekla sam ti A cool mislim. ljubavni To ti je život ili kompliment. šta? Aj, daj. Kao, ovo baš Ajde. bilo kao... Ok, nikad nisam bila ljubavna na moje prijatelje. Ja jesam. Pa mislim da jesam i ja. Mislim da je to nekak prirodno. Da, ali mislim da to nije ona zločesta ljubav. Da, Nego ne. to je više kao, a zakaj je sad ona to uspjela, ja nisam uspio, ili tak, nije to Da, mislim da i to može nije biti zločesto. dosta... Ma nije zločesto, ali mislim da može biti sklizak teren. Ajmo Da, to tako reći. da. Ali jesam, znalo je biti situacija gdje sam onak kao, jebote, ja bi možda to. Ali da, mislim da je to onak. prirodno, Da, nešto prirodno. ok. Nikad nisam lagala da bi dobila posao. Ja sam vama lagao. Šta kažeš? Šta si rekao? Lagao si nama? Ja sam lagao da bi ovaj podcast. Zezam se. Ok, ovo je reveal teški. Ovo je sad reveal teški. Mi smo totalno pale u sjenu ovog... Znači, Hoćemo Ivane, ti si trebao igrat s nama. Dođi ovdje. Wow. Aha. Čekaj, zaboravila. Da dobijem posao? Ma jesam. Jesam i ja.
Ali mislim da nikad to nije bilo laganje ono u smislu, znaš, ono, znam francuski, a ne znam ga. Da. Nego uvijek su tu bilo onako malo, onako... Dobro, kod mene je, ali ne jezik. Zaobilaženje istine. A dobro, ne kod mene ne jezik, kod mene ono, poznaješ li dovoljno dobro Excel? Naravno, sve. Šta je Excel? Excel, da, ne Excel. To je to kod mene. A to ne, je ja čak ni To je to. plafon. Ja ti ne mogu takva. Ja ti onda uvijek kažem, Ne znam, ali ću naučiti. ne, ovak. Sad ćete malo naučiti, sad treba raditi. Ja kažem, pa apsolutno sam upoznata s tim programom, ali kao dugo nisam radila u njemu, pa bi trebala malo... A Nisam slagala. A nisi slagala, da. Ali opet nisam rekla nemam blage veze. Dobro, ali nekad moraš malo taj CV ispegla da to su bude. ono, bijele laži. rekla Evo, bi se. Ivan je tu, kima glavom, uzeo mikrofon, spreman je za iduće pitanje. Ovo si sigurno, Ivane, garant. Znači ovo ako nisi... Ajme, sad me strah. Nikad nisam piškila u javnosti. Koliko Na nekom javnom mjestu. No. Pa to je najslađe. Znači, Oprosti, Jesi. Heli, di ti živiš? ma ne, nisam nikad. Kao ono, došla u šumu i skinula se. Ne. Na to misliš kao ne. Znači, nakon snimanja u šumu... A vi muški, pišaj. Halo, ej, a ljudi. vi muški vama najlakše Ja to. sam mi smo na svakoj fucking fešti vani preko ljeta ideš pišat u grmlje. Stvarno. Pa di ćeš drugdje pišat? A dobro, možda ako ko klinka, ono, nemaš di pa te mama tamo Ma ništa spusti to. pa pišeš, ali ovo ma sad ne mogu, ovo si me baš razočarala. Kao jedna žena i kao jedna Kao osoba. žena ženu. Pa kad si vani, Nisam. ono, šta, fešta, ljeto, vani 100 stupnjeva. Oprosti, idući put ću pišat. Evo sad idemo na Ninu Badrić na koncert, negdje ću ići Pa pišat. dobro, evo. koncerti u areni, pa neš pišat vani, ali kao... Pa ako je gužva u Pa WC-u. dobro, ti si neka fina, vidim ja. Ajde, dalje. Aha, ja sam sad, čekaj. Nikad nisam vratila robu u dućan nakon što sam ju iznosila. Iznosila? Da. Nisam. Jesam. Da. Ja to malo volim raditi. A šta ću s tolkom robom? Ljudi, nisam jedina, Pa molim vas. prodaju. Ne, ti si, ja mislim da si ti većina. Mislim da si ti predstavnik većine u ovom slučaju. Ajme, hvala ti, Mira. Jer ja Aha, to... misliš većina kao većina? Da, ekipe većina to radi. Da. Pa šta ćemo s tolkom robom? Pa skupa je roba, čovječe, tipa haljine. Pa da, ali ja nisam taj tip. Ja ono... Ne znam, ne znam. Ja sam, a šta da ti kažem, uvijek fair play. Pa A vidim mi se ja da si ti neka fina. Pa mi se Vidim ja da obije si ti u glavu. Neka fina tu, ajde. Ok, nikad nisam grizla nokte. Jesam, ali više ne. Otkad Ja je- nisam. Stvarno. Nikad. Isuse, ovo je baš ono, teški reveal. Nikad. Nije mi to, uopće mi to nije... Isuse, ne, ja do gela, znači žene će sad potvrditi, znači kad imaš gel, još trajni lak mislim da možeš malo grickat, ali gel ne možeš, sva sreća, jer bi to bilo do kože, ono, do svog momenti znala nekad krv ovako. Uglavnom, aha, čekaj, sad sam ja. Ne mogu. Čekaj, sad sam ja. Nikad nisam ghostala ni bila ghostana. Ma jesam. Mislim da je to, Jesam. mislim da je to većina danas. I bila To danas kao ghostana normalno. i ghostala. No. I stvarno izbjegavam ghostat ljude. Znači, to mi je ono, ne volim to. Ali nekad se tako pređu moje granice. Ali čekaj I nekad na to. toliko, ono, nemam šta drugo napraviti, nego jednostavno ghostat. I onda mi bude žao. Ne znam. I onda idem iskomunicirati. Ma ne znam. Ne volim to raditi. Ali to ne mislim na to na sin. Ne mislim na sin. Sin nije ghostanje. A ja bih rekla malo ghostanje. Ne znam. Kao malo je. Ja bih rekla da malo je. A šta je ghostanje? Pa ono, kad jednostavno više se ne javiš, kažeš da će se javiti, više se ne javiš, recimo. Ako pričamo o ljubavnim odnosima. I onda ne otvaraš poruke uopće koje ti pošalješ. Da. ili nešto. Ma dobro, ma jesam. Jesam A mislim da smo to svi. I to je većinom danas postalo nekako normalno. Da, što mi nije baš lijepo, ali okej. Dobro, ajde, slušam, ajme, strah. Nikad se nisam otuširala dugo vremena. Tipa, 7 dana. Ne otuširala. Dakle, da se nisi jako dugo... Pa sad 7 dana ne znam, ali vjerojatno je bilo kad sam bila bolesna ili nešto. To je, Da, ja isto. Mislim da to.
Ivan on se ukipio da ga sad šokirale. vidite samo ljudi. Znači drži mikrofon. Čim smo te šokirale? Sa pišanjem ili tuširanjem? Čekaj, to kad se nisi tuširala bilo kad se pišalo u javnost? Pa ne, ali znaš ono nekad, mislim, ok, nikad 7 dana, to nema šanse. Odesiti se. Ko mali klinac, ko ono, kad si mali, nešto, pa ono... Ma nije mislim i da se kad si računa. odrasli, da. Ja A recimo nije, kad ne sam full mogu, ja bolesna... jedva izdržim jedan dan, jedva. Pa ne dobro, mogu. ali nije to sad 7 dana, ali Da. kužiš ono... Mislim ima da se dan. računa tipa od puberteta kad si bio klinac drugačije ti jednostavno... Da, i drugačije Isto, tijelo i toga. funkcionira, da. Ako mi jedan dan, to mi je too much, ono. Nekad 2-3 puta dan, ono, pogotovo kad je Da, nekad radi. ono kad je vruće. Ok. Ok, sad sam ja. Nikad nisam imala one night stand. A dobro, ajde, to je tako strašno. Ma joj, grozno, nikad više. Ne, nije strašno pitanje. Aha, da, nikad više. Ma da, Ivane, nije to za mene. one night stand. Nikad nisam imala one night stand. Ajde, kaj lažem. A dobro, možda nije. A možda Možda nije. fakat nije. Kao, ajde, rećemo da ti vjerujem. Nema palice, da, nema palice. Ne, ma ono, ko voli, nek izvoli. Kao, A ne, nisam. mislim da ne ideš s tim, dobro, neki idu možda s tim ono kao, sad ću, ali većinom ti se to sam valjda kao desi i to je to. Da, Ne mislim bi da rekla više da ideš onako, s razmišljanjem u to, nego ti se ono desi jednostavno Pa neki jedno idu, vodi. neki idu, znaš, neki Dobro, idu, neki ono, idu. kao idem sad, i muški i ženski, ne kažem sad. Dobro, ja za žene ne mogu zamisliti to. Ja nikad žene ne mogu zamisliti takve stvarima, ali ima ih, Ma ali ima, nekako ne, a muške da. Ono, idu ko... Ali nije mi to ting, nije mi to nešto... Ne, to jednom. Da. Mislim da sam ja jednom imala, da. Jednom. Ništa, Dobro. nije to za nas. Šta ti Mi se više ne tuširamo. Šta ti nije Ok, Aha, čekaj. imaš ti? Da, imam. Ajde. Ok, nikad se nisam ljubila sa totalno random osobom, momkom. A totalno random. Ono, da nemaš pojma ko je, šta je, da je samo... Pa joj ne znam, možda. Možda. Ja jesam. U klubu, ali to ja mislim tamo, negdje Da, kad sam ono, u počela klubu. izlaziti. Da, to je tad bilo, kad sam ja počela izlaziti, to je bilo ono full napeto. Nije bitno ko, samo Da. Kao? Meni je to ono... Da, tamo ne, sad- srednja, da. srednja i... Ajde, Erasmus je bio malo onako raskalašeno vrijeme. Da. Ali srednja uglavnom. Ništa. Dobro, sad ja. Da. Nikad nisam imala fake profil na društvenim mrežama. Nisam. Jesam. Fake profil. Kako si se zvala? nemam S obzirom da se zoveš Heli u stvarnom životu. A ne, to bi me svi prepoznali s obzirom da sam jedina u državi, tako da to A ne. šta, koji je bio povod? Zašto si imala... Mislim da je to bilo prije par godina. Frendica je htjela stalkat svog kao tada bivšeg. Aha, znala sam da je neka... I onda nije kao ona znala oko tih mreža nešto i onda smo mi napravili taj fake profil, mislim, nek baci kamen ko nije imao fake profil na Mira, evo, bacit će u mene nešto. Kamena s ramena. I onda je to stalkanje, kužiš, A da, dobro. krenulo. kužim, Ali to je ono kao... Da, nije mislim sad to, bilo, da. niste Ne. sad ono radili nekako sranja i to. Ne. Ma da, okej. Mi smo fine cure. Ti imaš Ok, naravno. Opa. Nikad nisam koristila svoj izgled da nešto dobijem ili da budem u prednosti. Da bi nešto... Ne. Kao ne. Ako misliš na poslovne prilike. Sve, općenito u životu. A kao flert jesam. Ali ono, tipa da se izvučem iz kazne policijske ili nešto tako. Pa- ono, kao, da, ali ne Pa, ono no. sad da bi došla ne znam di, nego ono kao nešto... Pa dobro, u svim situacijama. Hoćeš ok. poslovnim, hoćeš životnim, hoćeš... Ali mislim da to svaka žena nekako radi. Pogotovo Ivane? kad se radi... I ona nas ne sluša. Ne, i ona se... Kad se radi... Kao, tipa kad te kao ful me policija zanima da li zaustavi. muški to rade. Da, jesi čuo? Koje je bilo pitanje? Jesi li kad koriste svoj fizički izgled da bi nešto dobio ili da... Ja mogu samo izgubiti na osnovu svog fizičkog izgleda. Ali kako će sad njega zaustaviti policija? Šta će on s Ali policajcem? dobro, pa ne mora biti to, ali da može Dobro, dobiti... frajeri su čudni danas. Dobro, ne mora biti policija, sad si se ti uhvatila Pa te dobro, policije. ja. Ali recimo, za neke poslovne stvari,
Pa meni je uvijek zapravo humor više prolazio nego tjelesni izgled, tako da sam se... Šarm. Dobro, to je istina, to Više je istina. oslanja. Ti si taj, ti si taj džir. šarmer, ti si šarmer. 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 Ja, šarmer. I znam znanje, tijelo ko remek, dijelo zove na igranje. Dobro. Okej. Jel imamo još šta? Ja imam jedan, ali mislim da smo to svi. Dobro. Nikad nisam prepisivala na ispitu. Evo, da budemo svi jednaki pred sudom. Sad Ivan kaže... Ma je, i on, ajde. U srednjoj školi 100%. Brani se šuti. Nisam nikad ne prepisiva. Dobro, ajde. Dobro, čekaj, imam možda ja još neko Ajde. pitanje. Čekaj, u ovom... To ti jer nisi išla po redu, vidiš. Da, to kad idem... na Rekla sam ti da ideš po redu. Nikad nisam prošla na crveno. O, jesam. Ali ovo ti je triki pitanje. Mislim da jesam. Zašto? Pa zato što i u vezi možeš proći na crveno. Co? I u vezi, pa na red flags možeš proći. Kužiš, prolaziš Aha, ovo je kao neko preneseno značenje. Na, kužiš. Ovdje sam malo brainstormala kako bi to... Ma jesam i jedno i drugo. Pa svi smo. Da. Mislim da smo svi to. Da, mislim da je to. Okej. Mislim da je to. Mislim, imam ja još jedan spicy, ali mislim ne znam koliko će to biti spicy. Kao ćeš sebe Pa usositi kao, ili mene? Ili Ivana? A ništa, ajmo ovo zadnje. Nikad nisam bila na mobitelu tokom seksa. Di si to izvukla, prijateljice jesam. draga? A jesam. A, zbog sebe si to izvukla. Da. A lažeš 100%. Ja ne znam šta da ja odgovorim na ovo pitanje. Jesi 100%. Čekaj, moram se skoncentrirati. Da razmislim prvo malo. Kao, nek se zna. Nisam. Nisi nikad. Ne. Bilo je situacija. Ne, problem je što... A ne znam. Šta god sad kažem ispašće krivo. Tako da Zašto? Bolje da ne. Kao nešto drugo mi je odvlačilo pažnju, ne mobitel, kužiš. I onda kao... Vrijeme, vjerojatno. Šta da kažem? Vrijeme ti je Ne, neki drugi uređaj, kužiš. Aha. Kao Dobro. televizija, Ja sam kao kad radio. Kad ću završit, koliko je Jo, sati? ovo je dosta loše, Heli. A šta ću, jebi ga. Kao, ali ja ne znam da li je to loše za tebe ili za, kužiš, za njega. Što, za ko? Pa kad će znat on ko je? Pa ne, dobro, ne kužiš, ne vezi. Za šta? Onaj Pa ko me kuži će shvatiti šta sam htjela reći. Šta za njega? Ne, pa ne, naravno ne. da je loše za njega. Ali što nije bilo dobro? Poslije ćemo ti ja prokomentirati. Ti ne mogu ovako objasniti. Viš kako me sputava u mojima, a ja kao hoću biti iskrena, američki iskrena. Ali hoćeš da ti kažem, mislim, zašto onda to radiš ako si bila... Pa nisam znala da će to biti tako. Kužiš? Šta da radim? Pa šta dobro, da kažem, ali stani hoćeš da usred. ti sad kažem koji 5 stvari koje moraš zadovoljavati da seks Ajde. bude ono... Ajde. Da ste oboje pristali na to. Ajde. Mislim, mora biti revezibila. Znači, možeš... Ajde. Pa mora biti revezibila. Dobro. Znači, možeš reći ne u tom trenutku. Šta, usred? Pa da. Ma da, ne. Nema šanse. Pa to ti govorim od početka, ja ne znam reći ne. Mislim, ne znam reći ne u Zato smislu ti kao kažem, to može ono. biti loše za tebe Pa može. ili za njega. Zavisi s kojim stavom si ti... Mislim, Bože, ovo nije bila dobra ideja da mi pričamo o tome. Pa no, navukla si me za jezik, evo ti nosim, sad sam ti rekla. Nadam se da moja mama neće ovo epizodu gledat jer će biti kritično kao... Ok, ljudi, malo ste nas bolje upoznali. Heli je odlučila imati baš neka spicy pitanja. Da, koje sam sama sebe usvojila. Ja sam isto se sjetila nekih spicy pitanja, ali ja nisam htjela biti takva kao ona. I bila sam malo blaža. Ok. Da, nekao mislili smo dosta smo s prvim dijelom išle HC, nismo mislili da ćemo toliko, a nekako nas je odvuklo to u tom smjeru. Da, uvijek I onda smo htjeli ovako s ovim tu razblažiti, da bude neka zadnja epizoda onako baš full nekako opuštena. Mislim da smo to uspjele. Pa kao možda smo malo na kraju sam se bedasto samo živcirala. oko mene i mog seksa. Ne, nego oko države i politike. Ali dobro, ok, treba biti to, neka trebamo i o tome. Ono što smo vam htjeli reći, hvala što ste uz nas svo ovo vrijeme. Stvarno zatvaramo tu jednu našu malu sezonicu i fakat smo
ponosne na to što smo napravile. Fakat jesmo. Je, i fakat jako brzo prošlo nekako sve. Da, i znaš što mi se počelo dešavati, to moram reći, sasvim random prilaze mi ljudi i ono kao, joj, pa ti si ona iz podcasta. Stvarno? Da, sasvim random, u nekoj priči kad uđemo, ali čak niti ne kažem Ko si, da imam si. podcast ko sam, šta sam, nego tipa random počnemo pričati, joj kao, ti si meni tak poznata, joj, pa ti si meni na TikToku iskočila, tako da... TikTok, uvijek zaboravim to, da. To što ona i dalje nema mira, da, jel? da. Ali ne, baš sam onako ponosna na cijelu tu našu bandicu koju imamo i nadam se da ćemo se još širiti, taj naš hashtag 30flirty gang ići će i dalje, ali malo ćemo napraviti pauzu da dočekamo te blagdane kako treba. Da, malo blagdani, Nova godina, treba nam sad Malo onako mira, da se opustimo. Malo. Hvala vam još jednom što ste s nama. Gledajte i dalje, lajkajte, šerajte. Ono što je najbitnije, subscribeajte se. Ako niste na YouTube kanalu, pomozite nam da budemo ovako bedaste, glupe i smiješne i nekad malo pametne, a nekad i puno glupe i živčane s vama. Slobodno nam se javite, pišite komentare, volimo čut to. Ali kažem, ako samo gledate, subscribeajte se na naš kanal jer nam tak pomažete da radimo i dalje taj sadržaj i da rastemo zajedno, jer tu smo. Talk 32. Gledajte nas i to je to. Kako ide hoćemo ponašati? Gledajte nas, pazite nas. Ja neću, nemam glas. Ajme. Jer su naša srca plaha. Ali ne ide gledajte nas, pazite nas, nego ljudi. Čuvajte nas, pazite. Da, čuvajte nas, pazite nas. Vidimo se. Vidimo se. Ćao.